Inače, ljudi, za sve vas koji ne znate, streamujem svaki dan na Trovu od 10 do... Ne, od 11 do 3. Slobodno dođite na trovo.live/kika i gledajte Kiku kako intuje u lolu svaki dan. I ćao svima, ljudi, dobrodošli u moj novi video. Posle par meseci Kika se vratila. Ako niste znali, mislim, ko nije znao, ja sam streamovala svaki dan na Trovu. Sram vas bilo što me niste gledali, ali dobro, nema veze. Ali evo, za moje kikamone sa YouTube-a, vraća se Kika! Ovo je inače Rengar, zato što on voli da napada. To je čempion iz lola, vidite, da, voli... Nešto je sad malo... Ovo je u demonskom stanju, da, da. Da počnemo mi sa videom, igramo Squid Game sa mojim kikamonima. Tako da, nadam se da će vam se svidjeti. Ja obožavam ovu igricu, inače igrica se zove Crab Game. Ako niste znali, ostavit ću vam dole link u opisu gdje možete da je skinete. U stvari, neću vam ostaviti, kucajte samo na Steamu Crab Game. Pa da krenemo, a? To je to. Alo, bravo, svaka vam čast. Ponos. Čekaj, staj, ne pomeraj se. Ja, gledajte sad u mene. Veliki pozdrav za Doriana, Davida, Grankao, Lithium, Đule, Melodrama, Ksarija, I'm Goran, Matsu, Deadmark, 1, 2, 3, Magla, Dimi, Paja, Pata. Pa nemoj da se pomeraj! Izađi na televizor, a? Izađite na YouTube, jeste čuli za YouTube? U ovoj igri se šibamo kada padne mrak, ali nemojte mene, molim vas. Nemojte da me bijete, bre. Pa nećemo vidjeti ništa. Alo, ovo ima pištolj. A ja imam, brate, cev. Ruke u vis. Ruke u vis. Doćite mi na pištolj, ajde, ajde. Šalim se, šalim se! Neko me napada, ono imam 15 helta. Beži, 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 beži. Okej. Jao, šta je ovo? Ja ću ovdje da umrem prva, brate, ovo nije fair. Znači, ovdje je sad pora da preživiš. Sad će ovo da se raspada. I mi moramo da skačemo. Dobro, nemoj da me gurneš. Ne, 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 a kako se ovo igra uopšte? Pa, raspašće se, ovo moraš da skočiš na drugi kamen. Ja, ovo moram, ovo sad moraš da se popneš ovdje na ovu, kao, na vrh. Ove tvrđave, šta je već. E sad, ovdje je najbitnije da ti dođeš gore. Samo da vam kažem, nije lepo udarati, devojke. Najbitnije je, brate, da ne uđeš odmah. Mogu da te pitam nešto, mogu da se pridružim ja vama? Nemojte da se šibate, nemojte, nemojte, molim vas, molim vas. A znala sam da će ovo da mi urade! Moji kikamoni mene šibaju, pa eto. Eto ti community, a kika kad te šibaju svi. Neka, neka kikamoni, sad ću ja vas da šibne malo. A neću Ksariju, ja volim Ksariju. Okej, okej, ko me udari? Pa je patak je. E vidiš sad, bravo, bravo, nemoj, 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 molim te, molim. E, sad ću ja tebe, sad ću ja tebe. Neću, neću, mrš, mrš ti, mrš. A ne, sad neću proživati zbog njega, ne. A mrš. Ma samo trči, samo trči, samo trči. Koja sam ja? Naranđa. Orange, ne, ja sam red. Ovo je red, brate, ovo nije orange, Kristina. Da li to nista? To je to, alo, alo, ja pobeđujem, ja pobeđujem, ja pobeđujem. To je to. Ne, ali moguće. Ali moguće. Ali moguće da sam prvi game. Lithium prelazi, Lithium je prešao ovu igricu definitivno. Pošto i u prošlom gameu sam videla da odvaljuje kako igra. Ko prvi govno mrvi? Joj, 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 trči, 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 trči. Nek me neko šibne. Ja! Ne! Ne! Jo, lava, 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 lava. Aaaa, ne! Ne, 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 nije fair, a nije fair, a ne mogu. Što si ti? Ja, nema šanse, brate, da... Da ću ovo da... Nema šanse, ovo... Previše ljudi, brate. A ljudi, nemojte da se udarate, brate. Ajde, budemo složni malo, a?
Nemoj, hvala, nemoj da se udaraš! Izvinite, ja sam fokusirala, brat. A ne! Šta je ovo? Nisam bila tu. Aha, ovo je ono. A ne, nije, ovo je da bežimo. A ne, ovo je kruna. Jo, uzmi krunu. O, ne. A, kruna. 15. Ne, a ne, moju krunu! Pa uzmi drugu krunu, druže! Ja sam Kika! Dobre, da, gajče, idemo gajče. Ne, ne meni, ne meni. Ujoj, pala sam. Ja sam umrla. Ovako, Maki, pošto si ti žena, ajde ti prva. Okej? Okej, stoje? Okej? Nemoj ti između samo, molim vas. Desno! Opa. Pravo. Opa. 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 Ne mogu da verujem, Alo! Svaka čast, stojem! Alo! Kako si ti lucky guy? A šta misliš, ja se sjećam? Oni nisu zapamtili kojim putem. Ajmo napred, samo napred. Ajmo, napred, krenkao. Ajmo, opa. Ovo ja ne mogu da... Gledajte, sad svi spektitujete mene. Ja nikad u životu nisam prešla. Možda jedno. Da. Opa. Sad ću kozaina da pređem. Oh my god! Ovo se nije desilo nikad, by the way. Opa! Opa! Up! $5 ako prođeš, a možda 10. 10 Pika. Ko je Pikachu? Pika! Lava, šta je ovo? Watch out for the falling platforms, be respectful, no pushing. OMG, ovo će da propada, šta? Ne razumem, šta treba da radimo? A ja ne znam. OMG. U. Jel? Okej. Dobro. Tako ostalo, ne znam. Kako si pokvaran. O, ne! Ne! Kaj je bilo? Karma. Ja sam vratila. Bravo! Karma, ali bukvalno ga. Najs, brate, najs. I ljudi, to bi bilo to sve od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite da like i subscribeujte se. Da, zaborila sam kako ovo ide. Dugo nisam snimala na YouTube-u. Ali u svakom slučaju, ako me niste zapratili na Instagramu, obavezno to uradite. Gledajte me kako sam lepa, pošto sam lepša na Instagramu nego na videu. Ne znam, stvarno sam... Pa da, zato što si ispod šopira, loviš da si lepša. Pridružite se mom Discordu ako niste. To je bilo to i vidimo se u sljedećem klipu, braćima. Ćao. Vidimo se na trovu, bre. Na trovu svaki dan od 11 do 3.